Evo. Evo, drugarica je tu i ja sam tu i... Evo, jedna se stidi, a druga je hrabrija. Ko je hrabriji? Ja, ti si hrabrija. Pa naravno da jesam. Ti u stvari, ono, tebe i ona tako, ali ne, možda Tamara, još nije. Tamara, ajde i ti tako da budeš hrabra. Budi hrabra. Ona je prešla tamo, sad nju snimaj. Ne, prešla si na drugu stranu, drugarice. A što se, mislim, ne razumem, ja širim ljubav, ja nisam loš čovjek. Naravno da nisam. Ali ne razumem, zašto su ljudi, ono, šta, ko da je to neka stvar, prići čovjeku i razgovarati i reći nešto, dve reči bare. Tako i treba, svi treba da budu takvi, da budu cool, kao ti. Ali ne da bude ono zatvoreno, se zatvori kao u katedralu i kao srećanje. Kao, ali kao je srećan. Da, ali nije srećan. U stvari nije, da. Jer to nije sreća. Sreća je kad deliš nekim sreću. Evo, žena me snimila. Šta mislite evo, o meni? Sinju. Šta mislite o meni? Je mužas, novo, hvala vama, evo vidite. Dobio sam pozdrave. Brajn, eto vi. Brajn, evo, pozdravljaju me ljudi. Brae! Smej se, druže! I ti isto! Smej se! E, ajde, čao! Dobro, ajde, ono, pozdravljam te!